Pozdravljujem, dobrodošli u naši nov klip Ljudena, skaj snimame stand-off, to je na igrica Ljudjevo koja se pukame. Inače Ljudjevo sam jas. I se nadam poubavo kje slušam, bi neki se ja sam sa slušalki. I imam mikrofon svekako. Ljudje malo kje stišam na slušalki, da zašto da ne se slušam sam sebe. I malo se može kje se deram Ljudje. A Ljudje nije se, ja će počnem. Ljudje, da li se vidio še editat, napišete u komentarite. Ljudje, ajmo jedan... I Ljudje, igrame so Stefan od kanala Stefan Velkovski. Zdravo. Malce poglasno, ako ne je problem. Zdravo. Hvala. Kolega takad se sluša pored što nosi slušalki. Okej. Za svaki slučaj, Ljudje, da popuštam ja do maks. Ljudje, ja zgobaram. Kolega dojde na... Ljudje, kolega te me isplaši. Se vrkam iz od grpiža. Ljudje, da me najdete, ali dobro? Ljudje, da znajete koliko igrava je bolje slušalki, sluša od kada idat kroz šumita. Kolega, može bi ne treba ti biti do kraja stajno, zad ne... Ne mi je do kraja, kolega. Dobro, što meni beš. Ljudje, ako vi je slušalki, ne stavite do kraja. Ne mi da slušate. A od kamen me gađaš? Ljudje, headshot napravi. Zamolam jedan po jedan. Tako je rekla država, tada kaj je kulturno. Ljudje, ja skidam sa... Ljudje, kako sam se derao. Sedi prgnat na jedno tuga. I Ljudje, ne znam ovako glasno kje slušam na ledicu, zvaj da će vas golemi me zvuka, tako ne sme zvorao dovoljno glasno. Ako ne, moram... A Ljudje, od kaj me puka? Da vas tišite zvuka, ti... Kolega rekao jedan po jedan. To je točno! I zašto deram? A zašto ne upočituješ to što kažu vam kolega? Nemam pojma. Treba da dam kazna, 500 evra! Ljudje, ne znam... To što upočituješ, garantim. To je zabranet na YouTube da se zvori. Stvarno? Stvarno, zabranite da skažu o tova zborče. Kako te ne? Koja je tva? Ta... Ljudje, ne ubiji dvaj puta. Igrački po mene, aha. Ljudje, ja si imam puške i ne mi davat da ga ubijam, sram te, bilo. Ljudje, ako baguješe, to filmora to beše do kompjutera, što ne beše dovoljno jakše ili tu vasno. Inače, Ljudje, ako znajete kako da popravite Windows... Biki nas ni pukne, napišite u komentarite. Ljudje, pokaže me kako liči. Može neki raboti u IT od vas. Ko je ova? Kolega 1 ili kolega 2? Vajda kolega. 2? Sve, Ljudje tu... Ljudje sve će očekam ovdje kje što se spavnula. Ljudje umre. I ja Ljudje umreš. Ljudje najdobri igrač na svetu. Kolega, ajko spravi specijalci da ideme. Kolega, zašto mi se mešaš u zborenju to? Zašto nemam pojma Ljudje. Nema da možeš ovo pregledam posle video to. Ne ubi. Ljudje go roknaš me. I sve ideme pravo. Točno. Ljudje, subih mi sto vremena. Ljudje, headshot mu naprav. Dobri, zle mi kolega, to Ljudje gubi. Ja sam ovo jako obržio, da ne se zvijezam. Kolega, trebaš da se vikaš Game Master 2, ma... Ljudje, kako nego vidiš da kao tamo mi dojde? Zle mi trebaš tako... Od kada ti dojde kolega? Ja sam taj novit. Niko je me gleda. Te gledam! Osim ja.
Kolega, ti me pukaš. Kolega, prati me. Kolega, prati me. Šta si, kolega? Kolega, ne smijem da kažem baš. Kolega, dobro, ja ga pukam i umreš. Jedan kušom, vajdan kolega. Bravo s tebe, kolega, pukaš i umireš. Uvijek. Znači, šta čuješ ti, kolega moj? Lulje, sad je momentalno sa pištolcom. I Lulje, kako znaš da kad tu kad će dojdam? Pa to će kom... Čim reći, ne smijem da kažem. I headshot napravi. Headshot. Snajke. Da. Sramotiluk. Sramotiluk. A, i 20 minuta, Lulje. Lulje, najdobri igrači na sveta. Gube me za polovina. Ama mi... Lije to... Samo pet. A ako, ako ga nemaš i kameru, ja zgubiš celo vreme. Da, Lije, izgledam jer ću previše zborem i gubim koncentracija. Ja si kod snima da mi se uzmiš što mene opet. Ti su mene kje si igraš igrački, sramotil. Sramotil? Kolega, dole! Okay. Lije sramotil! Lukiju! Ne pojma što kaže svega. Lije, ja sam da go presretno. I od... A, Lije! Kolega dole, kolega dole! Gore sam na zgodu. Reload, reload! Lije, koliko vreme snimam, bi trebalo da završimo. Ama kolega, ti ja završim partijata prvo. Da. I pak me ubi. I užasno gubi me, Lije. Opasno gubi me. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Lije, ja bez kamera pobedio i sam ovako gubam. Lije, može bi ih se opuštiv? Lije! I Lije, ne gubi! Čak, čak, te ubiv! Pa, a i da ne me ubiješ, on ima veke amunicije. Imaš pištol. Wow. Kolega, od pozadi dođe, od pozadi dođe. Reload, reload. Uvijek da pišete što znači reload. Znači, nemam pojma. A samo ko kažu ono to zborče. Ljudje. Kolega, koji pravi problemi? Nemam. Gubi sad gore. Ubi sramotil. A, ovo mi ste municija. Moram da repetiram. Zanima neka gorena kulota moja? Vada ne. Nema. Gospodine Stefan, da stanete baš na kamenu da me nas... Lulje, da daš te kulo je, da daš te kulo je. Gubi. Gubi, Lulje, evo se lizna ovdje ne skalite. 3, 2, 1, gasi! Match ended. Match ended, Lulje, završite ga da to... Da, Lulje, on je pobednik. A kolega te je gubitnik! Lulje, zajedno smo gubitnici. Lulje, ne sam gubitnik. Lulje, nova značka dobiv. Kolega, mrš. Lulje, tako da to je to za video. Ja se nadam da kad mi sviđa. Ako mi sviđaš, ostavite like. Like! Lulje, zašto pokažem ko ne...
не вие не гледате, субскрибувајте канал, ако не сте, посетете го канал Степан Велковски, лайкувајте го не, субскрибувајте го ако не сте, посетете од канал Писан Туториал 1, лайкувајте го не, субскрибувајте го не сте и... поздрав!